vidimo poznate parove, slušamo o njihovim životima. Neretko se sakriva sve ono što nije tako lepo, što je neafirmativno, prećutkuju se sve one ljutnje, nesuglasice i u javnosti se stvara slika idealnosti. Isidora Bjelica i Nebojša Pajkić su par za koji se čini da su od samog starta bili iskreni u izjavama. Nisu krili peripetije, spajanja, različita raskršća, razočaranja u prijatelje i gubitak poverenja u one kojima su do juče verovali. Zavisi od stepena bliskosti, mislim. Možemo da verujemo ljudima nakon duže prakse, kako bih rekao. Iskustvo je važno za veru. Bez iskustva ne može da se veruje. Ako imamo niz primera da je neko prema nama demonstrirao prevashodno vrlinu i emociju, mi onda treba da uzvrećamo i da mu verujemo i da mu damo više nego što dobijamo. Ako primetimo nešto drugo, onda možemo drugačije da se ponašamo. Mislim da je u tom smislu jako osetljivo. Da, ja ne mislim tako. Priča o poverenju u ljude je također, što bi Alan Watts rekao, igra, jel? Mi tražimo od drugih ljudi nešto, a ne možemo ni sami da verujemo sebi. Tako da čovjek tu može samo da maksimalno se osloni na svoje srce i da zaista reaguje iz srca. Jel, onog trenutka kad dođe predumišljaj, to je već ulazak u um i to je odlazak u sebe. Ja prosto se više ne bavim temom poverenja. Jel me baš briga ako će me neko izneveriti ili ako će se to desiti? Znači, ako se ti baviš tim, ti si u stvari ugrožen. Iako su dugo u braku i imaju puno zajedničkih osobina, jedna ih ipak razdvaja. Jedna i to važna. Bez obzira što Isidora u medijima deluje britko, jako i jasno, to je dugo bila zapravo njena maska kojom je branila svoju ranjivost. Pajkić se pak ne obazire na komentare okoline i samim tim čini se da mu je i lakše. Njega zaista zabole i to je neki fenomen. Ja možete prišli šta hoćeš, da mu šta kaže, on je tu untouchable. A ja sam godinama strašno patila, to je taj bio sindrom, u stvari da želim da me svi vole, što je jedna vrsta bolesti. Strašno je važno da se suočimo sa situacijom, što je za mene bilo teško, da je povređenost oblik taštine. To je nešto što mi hipersenzibilni teško prihvatamo, a znači meni je potrebno bilo puno, puno bola i saznanja i rade na sebi da shvatim da to što sam ja mislila da je moja vrlina, moja senzibilnost, zapravo iskaz moje taštine. I to ne govorim kao kritiku prema sebi, ali ljudi moraju da prestanu i sebe da kritikuju. Isidora je oduvek važila za posvećenu i strastvenu osobu, pa se tako ponaša i u godinama unazad i velikom izazovu kroz koji prolazi. Ona 100% ulaže snagu da svoj um isceli, a samim tim i zdravlje. Isidora je zaista došla do takvih spoznaja da sam ja apsolutno zadivljen. I ja sad imam velike komplekse jer ja nisam u stanju s njom ravnopravno da razgovaram. Ali to je seks pil, to može da bude poticaj. Ali šalu na stranu istini, to je, mislim, kao što znate od primjera, da imamo monahe koji su prizivali da dobiju bolest, da bi bili u tom iskušenju blizine smrti kada dolazi do brže gnoze, do brže kognicije. Znači čovjek stvarno, evo to je ono poruka svima koji se suočavaju s teškim situacijama, shvatite to kao zaista ubrzani kurs duhovnog napredovanja. Jeste, to je frapantno, zaista. Isidora govori i o svojim pogrešnim stavovima koje je pratila i grčevito ih branila. Danas drugačije gleda i na ljubav i na brak. Jel sam ja bila jako zahtevna žena? Yes. Ono što ja zovem emotivna sponzoruša. Ja sam bila žena koja nije bila celovita bez moje druge polovine i onda u stvari vi počinjete da davite tu drugu polovinu i stalno ste žedni, gladni, ljubav. Ne, dobro, sad to on teši, jeste. Mislim, ovo nije kritika, nego fakt, ja sam romantična žena. Ja sad slušam i pratim Isidoru, ona po celi dan sluša različite teoretičare, po 2 sata, po 4 sata, napravi malu pauzu, odemo na ručak, ona mi malo objasni šta je slušala i ona nastavlja dalje i dalje i dalje. Ja neki put se
u 4 sata ujutro probudim, ona i dalje sluša nekog teoretiča. Ljudi nekako to shvataju, kupe veš mašinu, imaju manual, ali uđeš u brak, niko ti ništa ne kaže. Naprotiv, dobiješ one glupe informacije, tipa ljubav ne traje, otprilike konzerva tunjevine duže traje od ljubavi. Žene nisu obučene kako da ne uđu u ulogu žrtve, nismo obučeni uopšte kako da postavimo tu granicu. Ne samo, mislim, nisu u džabe spavali kraljevi u dve odvojene sobe, znate. Hoću da kažem, to su razne i razne, sa decom takođe. Mislim, mi uzimamo zdravo za gotovo negativne programe koji se vrte 1000 godina i onda se čudimo što dobivamo iste negativne rezultate. Einstein je rekao, ne možeš sa istim postupkom koji si uradio dobiti novi rezultat. Znači, moraš nešto da menjaš. Moja ljubav je moja najdraža žena. To je ovo, ovo je moja ljubav.